radarsko izviđanje u prostoru Zentreda. Prvi kontakt. Zarobili su je, a Rick, Max i Ben rizikuju život ne bili spasli Lizu iz ruku bezobzirnog Briteja. Pazi, Max! Podigni oružje! Prepusti meni ovo krupaliju. Pazi, Rick. Mislim da će da napadne. Iza tebe, Max! Komandor Hayes, projektil leti na vas! Pazite! Poručniče, u pomoć! Uhvatio sam ženskog mikronca. Uhvatio komandira. Ovdje dođe raketni pogon. Ne daj mu da pobegne, pucaj! Ne, nećeš! Sad si gotov, mikroče. I top ga ne zaustavlja. Kako ovo ti se ovo radi? sviđa, veliki dečko? Nećeš pobeći tako lako. Komandante, da li ste povređeni? Komandante Brite, jeste li dobro, sir? Nisam ja slabotinja kao Ma vi. da, naravno, komandante. Dakle, to su neprijatelji mikronci. Pre nego što zarobljenike predaju Dolzi, zentredski naučnici ih podvrgavaju seriji naučnih ispitivanja. Ovo kao da je žensko. Da, obavili smo molekularnu analizu koja potvrđuje vaše mišljenje. Uz to čelijska, genetička i koštana struktura zarobljenika ne razlikuje se mnogo od naše, ser. Znate? Uznemirujuće, a izgleda da se bude. Da. Ben, probudi se! Ben! Ne budi me dok ne treba da se jede. Gde smo to, poručniče? Tamo gde ste nas doveli, komandire. U rukama neprijatelja. Da? Kako to mislite? Mislim, zato smo u ovakvoj situaciji, zbog vaše glupe izviđačke misije. Čekaj malo. A šta se dogodilo sa vašim pilotom? Bojim se da je poginuo od udarca stene. Žao mi, Liza. Zaista ne mislim da te ovako optužujem. Ipak mislim da neke zadatke ne treba povjeravati ženama. Jer su suviše teški. I veruj mi, nema ničeg ličnog. O, ne. Slušajte, gospodine, mogu ja sve što vi možete. Poštedi me. Izgleda ste zaboravili da... Kanda su borbeniji nego što sam mislio. Mislim, ser, da ćete ustanoviti kako je to posljedica mešanja sa ženama. Praksa koja je kod nas odavno odbačena, ser. Da, baš tako. Ne mogu dalje da gledam. Isključi to. Vrti mi se u glavi, a i u stomaku. I ja se tako osjećam, ali naša osjećanja ne treba da utiču na našu misiju. Pa, verujem da ćeš mi reći šta ću dalje sa tim stvorenjima. Verujem da mikronce treba predati lično Dolzi i treba ih podvrgnuti najoštrijim ispitivanju, komandante. Misliš da si u pravu? Ne treba da vas podsjećam da ste bili dužni da me štitite, a čak i kad ste komandovali Betloidom, neprijatelj vas je samleo. Pitam se kako ste uopšte postali vođa eskadrona. A ja tebi kažem, gospođice komandir, ove bitke nisu šetnja po parku. Znam, samo se bojim, Rick. Šta misliš, šta nameravaju s nama? Ja razrađujem svoj plan. Poručiće, komandri Hayes, onda nisam promašen ručak, a? Kakva zbrka. Ovi momci izgleda ne mara za opravke. Šta je to? Mikrovideo. Mali je, pa ga ovi vanzemaljci nisu otkrili. To znači da nije uvek najbolje biti veliki. Šta uopšte možemo da uradimo sa videorekorderom?
Ne brini, poslužit će kad se izvučemo odavde. Upravo je, poručniče. Račun prebacivanja obavljen, sir. Ja ne znam šta bi to trebalo sada da uradimo, pa da... Na moju zapovest započet ćete operaciju skoka i vratiti brod u matičnu bazu. Počnite. Započinju skok i... Moramo pobeći. Hvatam aktivnosti, kao da neprijatelj izvodi skok kapitane Global. Čudno. Gde se sad nalaze? Između koordinata XP12 i XP17, to je isto područje u kome je komandir Hayes, kapetane. A da li ste uspeli da pronađete Miss Hayes? Ne, i takođe ne nalazim nikog iz varite grupe. Nadam se da ih nismo izgubili. O ne, ser, zaista ih ne smemo napustiti. Ja i neću da ih napustim. Možda su samo radio veze u kvaru. Zdravo. Zdravo. Zašto Rick nije s vama? Pa... To... Bojim se da Rick nije se vratio. Poslednja vest o njemu je da je u važnoj misiji. Mislite da je poginuo? Ne, Min Mei, ja samo kažem da privremeno nemamo vezu s njim. Mrtav je. Ne, stani, molim te, ne misli tako, mi to ne znamo. Neću više da slušam, dosta je, da. Kuda je otišao? Potrebno je samoća. Zapanjena onim što je čula od Roya Fokera u sudbini svog prijatelja, Ricka Huntera, Min Mei se povlači u park izvan Makro City-a i seća se vremena kada je sve izgledalo lako i prirodno. Gde si sada, Rick? I dok ona razmišlja o Ricku, u nekom dalekom delu galaksije troje umornih zemljana pokušavaju da nađu izlaz iz opasne situacije. Baš bi volio da znam kuda nas vode ova čudovišta. Istini za volju, baš ne čeznem mnogo da to saznam. Pa to je skoro 10 zemaljskih dana od početka skoka. Sigurno se svašta dogodilo u Makro City-u. Tako dugo? Tako dugo. Za vreme skoka vreme gotovo ne teče. Nek sam proklet. Min Mei je sigurno već imala debi. Tačno. Min Mei debituje. Pričajte o svojoj pevačkoj karijeri, Min Mei. Okej, uvek sam sanjala da budem pevačica. To je cilj moga života. Da. Pa, poželite mi sreću svi. Pa da čujem to. Naslov je malo luckat. Ja sam smislila naslov Moj dečko je pilot. Zar nije glupo? Šta je glupo? Mogu jednom da ti otpevam. Izgleda da si vrlo zauzeta. Teško da je to prava reč. Slušaj, bit ću slobodan u nedelju. Pa sam mislio da bi možda želela da izađemo. Zaista bih voljela Rick, ali u nedelju debitujem kao pevačica. Svi će biti tamo. I štampa. Nisam znao da imaš zakazan. Rick, tako sam uzbuđena. Valjda ću pevati dobro, prenosit će moj nastup uživo. To je divno. Obećaj da ćeš gledati u 9 sati. Svakako, obećavam. Vidimo se. Skok se primiče kraju. Možda smo blizu njihove baze. Pogledaj sve te brodove. Neprijateljska flota! Čekaj malo. Vidi kuda idemo. Neka elektrosvetlosna sila. I privlači ovaj brod pravo u sebe.
Ritejev brod ulazi u dozim komandni centar. 3 zemtrajecka špijuna muče se da svom vođi objasne ponašanje mikronaca. Dobro, Riko. Nastavi sa izveštajem. Pa, ser, kad sam gledao čudni ritual tih ženskih svemiraca, imao sam neki čudan osjećaj u stomaku. Da, ja isto, ser. Čini mi se da mešajući muški i ženske mikronci stvaraju neko oružje koje zrači. Mislim da ste u pravu, ser. Pa onda ispitat ćemo ih na tvom brodu, Britej. Spremite se. Bićete na moj brod, ili tako? Ne smemo rizikovati da ti stranci dođu blizu naše glavne baze. Razumem se. Bojim se da su mikronci otkrili protokulturu. Dobro radi. Bolje da sve bude snimljeno. Dobrodošli na brod, veličanstvo. Mikronci su spremni. Pozdrav, zemljanci. Ja sam Dolza, glavni komandant snage Zentraeda. Podvrgnut ću vas ispitivanju. Govori naš jezik. Mi ne verujem. A, lepo. Izgleda da naše komunikacije rade. Recite šta znate o protokulturi. Ti debeli, odgovori veličanstvu. Mani se, nemam pojma o tome. Lažeš. Zašto nas napadate? Vi, momci, napadate nas. Poričete da imate tajno oružje. Koliko znate o protokulturi? Čekaj malo, niko od nas nema blage veze. Dosta, Ben. Više nećemo da podnosimo vaše ispitivanje. Nije baš nešto, ali možete ih zbuni. O, ne događa se ništa. Znači, mala ženska je ovde glavna. I izgleda da drastično pocenjujete nevolju koje ste, mlada damo. Imamo moć da razorimo SDF-1 i Makro City za trenoka. Ako sumnjate u to, posmatrajte onu planetu. Posmatrajte. Zašto ste je uništili? Možda sada shvatate moć Zentraeda, pa ćete odgovarati na pitanja. Sigurno ima razloga što ne uništavaju nas. Mislim da nemate dovoljno moći. Bezobrazluk. Jesi poludela? Prepusti to meni. SDF-1 je mnogo moćniji nego te vaše igračke. Tišina! O! Komandire, pazi! Šta tu nameravaš s njom? Ostani gde si. A sada, svadljiva ženko, hoću da znam na koji način postajete mikronci, odgovaraj. Ne stiskaj je! Mi se rađamo kao mikronci. Rađate, kažeš? Da, ali iz čega se rađate, to se pita. Rađaju nas majke, nego ko? Kako je to stvar majke? Majka ženski roditelj. Ne misliš valjda, vas rađaju ovakve ženke. Kako je to moguće? Pa čuj, to je kao ptice i pčele. Nije neki štos, prirodni proces. Kad se muškarac i žena vole, to se lepo dogodi. To vole. Šta je to? Kako se pokazuje? Oni sljube se, pa onda... I mi treba da verujemo da mikronci nastaju tako. Onda sada vidimo kako se vas dvojice ljubite. Šta? Ne misliš ozbiljno? Pa nema teorije da ga poljubim. Pokažite ljubljenje ili ću sve da vas pljeskam. Čekaj! Ja ću da ti pokažem. Pa dobro, ali bez varanja. Čujte, poručniče Hunter, hoću da me poljubite. A? Hoću da snimim njihove reakcije na videorekorder. U redu, ali zašto to ne uradiš sa Benom? Zato što bih radije s tobom. Onda mi izdaj naređenje. Hajde već jednom. Naređujem vam, poručniče. Kako vi kažete, komandire? Jeste li spremni? Da. Oprosti mi, Min Mei.
To potiče iz protokulture. Protokultura? Stalno to pominje. Budite ih odavde! Sklonite mikronci ispred očija! Ja? Šta je to? Hej, to je Ben! Najčudnije što sam ikad video. To jest ti, komandir, ste se samo poljubili, a monstrumi su se smrtno prepali. Ne znam. Kad shvatiš da imaju moć da unište svetove, zašto ih plaši takva stvar? Volio bih da znam kakva je vic ta protokultura koju pominju. Pa sigurna sam da će nam ova traka dati odgovor kad se vratimo na brod. Misliš, ako se vratimo na brod? Dosta s tim, Ben. Videli smo da kod njih nema civila i da muškarci i žene ne stupaju u kontakt i da nemaju dece. Da, ja samo znam da ne bi živao negdje gdje čovjek ne može da ima coru. Znaš šta mislim, poručniče? Da. Vaše reakcije me zbunjuju. Otkud nam tako čudan doživljaj dok smo gledali kako se mikronci ljube? Zato, vaše veličanstvo, što ja mislim da je to neki tajni tip oružja koji su mikronci izmislili. To jedino može da potiče iz protokulture. Vidite, ser, Konda je imao istu reakciju kad ih je prvi put video. Da, da to nisam tada priznao. Izvinite, ser. Da, o čemu se radi? Možete li nam objasniti šta je protokultura? Ukoliko shvatite da to ne sme nikad izaći iz ove sobe, u redu. Da, ser. Protokultura je suština robotehnologije koja potiče od naših predaka. U početku smo bili iste veličine kao mikronci i također smo živjeli sa ženkama. To se zvalo društvo. Bili smo kao oni? Da, ali upotrebom protokulture evoluirali smo. Međutim, tokom godina kroz ratove izgubili smo protokulturu. Tajne su izgubljene, veličanstvo. Pa recimo da je to privremeno stanje. Imamo razloga da verujemo da su sačuvane negde na SDF-1. Da, ser. Kako da ih nađemo? Ne odustajemo od traženja. Nastavljamo sa svojom superiornom silom protiv mikronaca, sve dok ne otkrijemo istinu. O, Rick, možda te nikad više neću vidjeti. Minmej, tvoj red. Dolazim! A sada prvi nastup po ovom programu. Ona koju ste iščekivali, pobednica takmičenja za Miss Macross, dame i gospodo Lin May. Miss May će pevati za vas. Poželimo je sve najbolje, sve najbolje! Zarobljeni kod Zentreda u ćeliji, Rick, Liza i Ben pokušavaju da pronađu izlaz iz ogromnog broda i odnesu obaveštenja kapetanu Glordi SDF-1. Brita i Dolza također smišljaju kako da se dokopaju svemirske tvrđave. Budite s nama u velikom bekstvu u sljedećoj uzbudljivoj epizodi Roboteka. Preveo Miroslav Nastasijević.
Tekst govorili Vida Jovanović, Tereza Čambor, Ana Radaković, Gordana Jošić-Gajin, Vesna Štrnja, Vojislav Cinkovski, Miodrag Petronje, Aleksandar Gajin, Emil Kursinak, Aleksandar Đorđević. Sinhronizovao Karlo Morvajić. Režirao Milivoje Radaković.